Cveckanje zlatnih medalja, dečija graja i pomalo plesa ispunili su svečanu salu Starog dvora. Mali plesači, a veliki majstori, objasnili su nam koliko je potrebno naporno trenirati da bi se osvojilo prvo mesto. A mnogo je teško da je naporno da se vežba. Ja sam jednom plakala kad me nisu roditelji pustili zašto sam bila bolesna da idem na balet. Takmičala sam se u mjuziklu i jako je bilo teško trenirati, bilo je naporno, imali smo treninge tri puta nedeljno po sat vremena. Bilo je stvarno naporno toliko truda uložiti da bi zapravo došli do ovoga. Bilo je jako, jako teško sve to uraditi, postići i trenirati. Mučili smo se, ali vredilo i postigli smo ono što želimo. Stvarno je vredilo, zato što smo sad, evo, dokle smo dostigle ovaj cilj, to je stvarno predivno. Uspeh koji smo ostvarile deo je našeg velikog truda i zalaganja. Od kada sam počela da treniram balet, shvatila sam značenje pravog prijateljstva i timskog rada. Niko Divić je čestitao mališanima na postignutom uspehu i naglasio da će grad i dalje podržavati umetnike. On ih je pozvao da nastave da se bave plesom, ali i da slušaju roditelje, bake i deke i profesore i poželeo im da jednog dana na ovom istom mestu proslave još veće uspehe. Zaista je zadovoljstvo i lepo biti u društvu šampiona i najboljih, a vi to svakako jeste. Ovako veliki broj medalja, moram da vam kažem, skoro nismo imali u Skupštini grada i morat ćete posle mi dati da se slikam ja sa jednom medaljom. Moram da vam čestitam na izuzetnom uspehu koji ste postigli, ali pre svega na činjenici da ste na jedan prelep, dostojanstven način predstavljali svoju zemlju i to služi na ponos svima nama. Članovi ovog plesnog studija prethodnih godina osvojili su prva mesta i na takmičenjima u Rimu, Amsterdamu, Beču, Riminiju, Pragu, Budimpešti, Zrenjaninu, Beogradu, Vršcu, Sremskoj Mitrovici i Požarevcu, što je, kako kaže direktorka art centra Ivana Ivanovska-Ilić, bilo samo najava za uspeh na svetskom prvenstvu u Skoplju.